spadaju u političare sa najdužim stažom na javnoj sceni Niša. Obojica su bili na najodgovornijim javnim funkcijama, obojica su menjali partije, mada kažu ne i ideologije. Neko vreme su zajedno bili i na vlasti, ali su nekako uvek jedan drugog gledali preko nišana. Branislav Jovanović, vi ste sada predsednik gradskog odbora Narodnog pokreta Srbije i rekao bih čuveni direktor Direkcije izgradnju grada, i Ljubivoje Slavković, funkcioner Srpske napredne stranke i zamenik gradonačelnika Niša. Član Srpske napredne stranke, nisam funkcioner. Niste više funkcioner? Nisam nikad ni bio. Niste bili jedan od, mislio sam, jedan od osnivača? Nisam, nisam čak ni osnivač. Ja sam godinu dana nakon formiranja stranke bio sam član i do danas sam član. Gospodine Slavkoviću, marta 2013. nepunih godinu dana nakon što ste postali zamenik gradonačelnika, ste na sednici gradskog veća izjavili, citiram, budžet Niša je rob Direkcije za izgradnju grada. Niste tada naveli neki jasan osnov za tu tvrdnju. Što je bio problem? Pa problem su bile nasleđene obaveze. U momentu kad smo mi preuzeli vlast, negde oko 3,5 milijarde su bile prenete obaveze. Od tih 3,5 milijarde obaveze Direkcije su po osnovu faktički zauzetog zemljišta i nezimirenih obaveza prema izvođačima radova bile oko 2 milijarde. Iz tog razloga sam smatrao da je u gradu u prethodnom mandatu se preinvestirao, da su kapaciteti, investicioni kapaciteti koje je grad imao i gradski budžet u periodu od 2008. do 2012. je preforsirani i da je kao rezultat toga došlo prenete obaveze koje su bile preko 3 milijarde, od čega kažem one obaveze koje je stvorila Direkcija kroz poziciju izgradnje nekih objekata i faktičkog zauzeća zemljišta bile skoro 3 milijarde. Ali, hoćete kažete da je to zloupotrebljena cifra, odnosno novac koji je zloupotrebljen, ili je neko je to odobrio? Ja ne sporim ni legalitet, ni legitimitet toga, ja samo sporim opravdanost toga, jer ne možete vi da se preinvestirate, a da onda ostavite budžet da narednih 10 godina ne može da se opravi. I to je moja kritika osnovna prema prethodnoj vlasti, što su za 4 godine potrošili 5 budžeta, onih budžeta koji se realizuju, ne planiranih, nego onih koji se... 5 budžeta, i ostavite narednoj vlasti dug od 3,5 milijarde koji ne može da se ispravi sigurno u narednih 10 godina da dovedete javne financije do neke stabilne situacije. I to je bila moja kritika. Vi ste rekli tada da je to zamena teze i da je potpuno obrnuta stvar. Svaki ekonomista već na prvoj godini ekonomskog fakulteta zna da niko ne može da troši pozicije iz Direkcije, da to nije predviđeno budžetom grada. Tako, ako se zna da je program Direkcije bio 1 milijardu dinara, znači praktično 3 budžeta Direkcije je neko zadužio. Normalno da ovoj vlasti koja nikad nije bila gora u istoriji grada Niša, uvek je opozicija kriva za sve neuspehe i za sve probleme koje ima, i evo mi to vidimo najbolje danas. Ali vi niste 2013. bili opozicija, vi ste bili vlast. Ne, govorim o gospodinu Slavkoviću, da je njemu opozicija kriva zato što nisu radili bez malo 4 godine i sada evo 20 dana nešto rade, tako što su zadužili grad. Po prvi put u istoriji grad i ulici iz kredita. Znači, ja odgovorno tvrdim, pod punom krivičnom odgovornošću, da nikad Direkcija ni jedan kredit nije uzela, sem što je grad uzeo kredit za halu i za stadion. A da ovo sve što se gradilo u gradu prethodnih godina i prethodnih 8 godina je građeno iz budžeta grada i od pomoći Republike, gde smo bili vešti da obezbedimo sredstva. Ali šta se dešava sa 3,5 milijarde koje je gospodin Slavković? Pa naravno da to nije tačno. Državna revizorska institucija, kao arbitar, ako hoćemo, je našla, to ste i vi mogli da pročitate u izveštaju, da Direkcija po tužbama duguje 104 miliona dinara. 2014. godine našla zvanično državni organ, državna revizorska. Takođe možete da nađete na 230. strani izveštaja državne revizorske. Znači, ako ko zalaže, rog ne laže. Prema tome, treba verovati valjda državnom revizoru, a ne vlasti ili opoziciji. Gospodin Slavkoviću. Dakle, jasne, na zadnjoj sednici Skupštine grada, kad smo izveštavali pojedinačno o izveštaju DRI-a, načelnik uprave za imovinu, što je stenogram, je doslovce izjavio da su obaveze uprave za imovinu po osnovu faktički zauzetog zemljišta iz prethodnih perioda 1,1 milijarda. To stoji u zapisniku sa zadnje sednice Skupštine grada. To je cifra koja stoji za faktički zauzeto zemljište. Ja ne sporim da je to rađeno po pozicijama iz budžeta. Ja samo sporim da toliki budžet nije mogao da bude, da je neopravno da se trošilo mnogo više nego što je budžet mogao da podnese i da su zato prenete obaveze 3,5 milijarde u momentu kad je ova vlast koja još par dana traje,
preuzela vlast, da su obaveze zaostale iz prethodnog perioda 3,5 milijarde, što mislim da je bilo neopravdano. Mislim da je preinvestirano raditi u jednom periodu i sportsku halu, i stadion, i jedan bulevar, i drugi bulevar, i treći bulevar. Pri čemu, u momentu kad su oni došli na vlast 2008. godine, dok su završili vlast, 27 milijuna eura je bio kredit, 1,5 milijardu su od Smiljka nasledili keš lovu, ni jedan dinar obaveza iz prethodnog perioda, i 3,5 milijarde ostavljene obaveze nama. Kad to sve saberete, to je još jedan budžet, zato ja tvrdim da su oni potrošili pet budžeta za 4 godine. I to odgovorno i tačno, to su provjerljivi podaci. Ajde da se vratimo sada, da se ne bavimo toliko sad prošlošću, na trenutak da se vratimo u sadašnjost. Da li ste sada zadovoljni kako Direkcija izgradnju grada funkcioniše? Nisam zadovoljan, zato što je obim posla u odnosu na ono što je realna potreba grada velika, međutim, mi smo direkciju sveli u realne obaveze onoliko koliko je moguće, a ne da kroz neka veća zaduženja od onoga što je moguće trenutno zadužiti budžet, zato prve dve godine nismo ni išli u neke obaveze, nismo ulazili u kredite, dok nismo malo stabilizovali javne financije, dok ne uvedemo u red, pogotovo što je nas sustigo sad i takozvani RINO sistem koji obavezuje da obaveze prema školama, prema indirektnim korisnicima budžetskih sredstava, prema javnim preduzećima morate da izmirate u nekom roku, što za raniji period nije bilo karakteristično. Dakle, zadovoljni ste rukovodstvom direkcije? Pa dobro, rukovodstvo direkcije je trošeno onoliko koliko smo mi u budžetu napravili, a značajno smo napravili restrikciju, jer na drugim pozicijama, kada je u pitanju socijala, obrazovanje, nije moglo ono što nisam zadovoljan kad je bio u pitanju budžet i čime sam ja bio apsolutno i revoltiran, čak mislim da je pozicija na delu sporta bila neopravdano visoka. Ona nije visoka obzirom na grad Niš i na sportske potrebe, ali u odnosu na ostale pozicije nisam se slagao da budžet grada Niša, ja sam predložio značajno nižu cifru, ali kao i nekoliko puta kada je u pitanju budžeta, ja nisam imao podršku, zato je naravno... Govorite o trenutnoj projekciji budžeta. I prošle godine i ovog godine o projekciji budžeta, ali govorim o apropriaciji za sport. Mislim da je neopravdano visoka, obzirom na ukupni ambijent koji je u Nišu, obzirom na stanje socijale, obrazovanje i tako dalje, mislim da smo mogli, ja sam kod sporta bio predložio da se jedno 40 miliona skine, a da to ide na socijale i neke druge stvari, nisam dobio podršku za to i ja nisam, recimo, ne znam da se sećate, ali na toj sednici kad je usvajan budžet nisam htio prisustvujem, to je bio neki moj odgovor na tu neracionalnost, po meni tu neracionalnost. Izvinite, ja sam bio za to da finansiramo vrhunski sport, ne možemo da opravdamo činjenicu da nam je želio ispoj iz prve lige. A da s druge strane trošimo 180 miliona za sport, za nekakve klube koje nikad ni vi, ni Vane, ni niko nije čuo. Neka, ajmo deči sport da finansiramo i omladinu i vrhunski sport. Sve između, neka se nekako snalazi, jer je vreme tako. A mi smo potrošili 180 miliona za sport, pričemu nam je želio ispoj iz prve lige. Mislim da to grad Niš i građani zaslužuju Niša da imaju jedan rukometni klub koji je u nekom trenutku bio vrhunski. To su neke konceptske razlike koje i razlika između onog perioda kad su oni bili na vlast, pa i sada odnosa nekih ljudi i mog ličnog odnosa kad je u pitanju budžet. Ja odgovorno tvrdim, kad bismo svi bili domaćinski raspoložni i vodili računa, 8 milijardi je budžet za grad Niš i odličan i da ima i onu razvojnu funkciju i da budu investicije ne kao na sadašnjem nivou, ali ne na nivou kao kad su oni bili na nekom realnijem nivou. Ali čekajte, vi sad sve vreme pričate kada su oni bili, zar niste bili zajedno na vlasti? Ne, govorimo o periodu 2008-2012. Naravno, Bane je bio sa nama i formalno gledano on je još u koaliciji, jer nismo nikada raskinuli taj koalicijni sporazum, ali dobro, on je, ali je on najpošteniji u odnosu na celu njegovu odborničku grupu. On je bar onog trenutka kad se više nije slagao sa rukovodstvom, isklonio se i javno deklarisao svoj stav za razliku od svih ostalih koji su ispreletali levo ili desno i na kraju od tih 15-a koliko si imao odborničku grupu, ostalo je njih dvoje, troje. Ja se s njim s mnogim stvarima slažem, ali ono što je principijalno, kad je neko odao nekoj ideji, tu njegovu ideološku opredeljenost, ja sam recimo bio komunista, on je bio desni, odnosno nacionalista, još kad smo bili studenti. Ja to cenim. Taj kontinuitet u nekoj političkoj misli je nešto što ja u tom delu se ja s njim slažem, ali se ne slažem da malo ćemo opozicija, malo ćemo da budemo... Zašto ste u stvari ostavili? I samo da završim. Kad bismo izmerili koliko je vremena proveo Bane u kancelariji gradonačelnika i ja kao zamenik, do današnjeg dana i on dok je bio u ljubavi sa šefom, ja mislim da bi ti sati bili u njegovu korist više. Jel ste vlast ili opozicija, da to razjasnimo? Molim vas, hapsila me ova vlast, vi pričate o tome da li sam ja vlast ili opozicija. Sve su istražili moguće, to su bile ekipe policajaca koje su istraživale moj rad i naravno da ništa nisu našli, dokazao sam da sam čist i da mi ne mogu ništa.
Prema tome, sa takvim ljudima ni u istoj prostoriji. Znači, ne samo da sam, ja sam to njima poručio celom gradskom veću, da ću pokrenuti pokret otpora, kad sam izašao iz zatvora, da ću pokrenuti pokret otpora protiv njih. I evo vidite da sam jedan od čelnika opozicione stranke, a ti janičari, kako ih ja zovem, što sad služe gradonačelnika, vreme će pokazati da su bili u krivu, da je ovo loša vlast, nesposobna, bez ikakve ideje, bez ikakvih rezultata, da treba što pre da ode, da su upropastili javna gradska preduzeća, da su upropastili Goricu, da pčelica potkrada roditelje, da je to plana organizovala narodni bunt u našem gradu, da brukaju grad na svakom koraku, da predsednik stranke ne dozvoljava gradonačelniku da govori na mitingu. Moli vas, oni ne mogu da vode stranku, kako će da vode grad? Pa to je apsurdno šta se radi u ovom gradu. Pa kako može jedan čovjek da bude gradonačelnik, ima 4 funkcije? Zar može u isto vreme i da operiši, i da predaje na fakultetu, i da vodi grad, i da bude predsednik konferencije grada? Zato nam tako ide. Pa čuli smo od gospodina Slavkovića da većnici, ti koji su prebegli, ne dolaze na posao. Ja se stidim njih. Oni su nosili zastave u URS-u i bili moji vozači. Oni nikakve odluke nisu donosile. Je li tačno što kaže gospodin Slavković da ste više bili sa gradonačelnikom? Ja sam njemu trebao. Pa trebao je i Dinkić Vučiću. Pa ko je doveo Jensen Electric u Niš? Ko je doveo ovih 6 fabrika? Ko je izgradio bulevare? Pa ja sam zbog toga bio u vlasti, trebao sam Perišiću. Što sad ne radi bulevare? Što sad ne radi škole? Što ne radi obdaništa, bazene, klizališta? Zašto ne radi to? Nema. Prvo, klizalište, da je bilo imalo smisla za ekonomičnost, klizalište nije trebalo raditi iz budžeta, već raditi na bazi javnog i privatnog partnerstva. A koliko ono radi godišnje, o tome... Iz državnog budžeta. Možete vi sve, čije god daje, možete vi sve da pričate, ali ajde da vidimo. Napravili ste bulevar Somborski sa 6 traka. U jednoj imate na svaki pola sata po 4 vozila, u dve ostale trake da nije pešaka i kučića, ne bi imao šta da se radi. Ja razumem da treba nešto se radi, ali isto treba ono što ja, čime se ja ne slažem koncepcijski, a nekad u nekom trenutku i sa mojim ovom vlašću, možete da se opružite onoliko koliko imate. Ne možete vi da budete najveći investitor za 4 godine, a narednih 4 godine ste upropastili se. Napravili smo halu, sportsku halu Čair. 8 miliona evra, 7 miliona evra koštala. Zrenjanin i Kraljevo su napravili nove hale za 4 miliona evra. Napravili smo stadion, dali smo 1.100.000 eura. Evo dođite vi, kad padne kiša, prva kiša kad padne, od prvog do posljednjeg sprata to prokisne. Da ne pričamo druge stvari. Napravili smo prvu podlogu za industrijsku zonu Međurovo. Zatrpali je skroz, jer su se preračunali u koti, pa napravili drugu, pa opet promašili, sad kad god padne kiša, mi imamo poplavu dole. Pravimo biciklističku stazu i pešačku ka Niškoj banji. Mislim da je to fenomen svetski, da za pešačku stazu pravite tampon od metar, verovatno da bi se nekom investitoru, odnosno izvođaču, napunili džepovi, a ne zato što je potrebno da na biciklističku stazu pravite tampon od metar gde mogu tenkovi da prođu. I milion investicija gde smo potrošili ogromna sredstva. Da li je neko kontrolisao, da li je zaista toliko para trebalo za bulevar, rekonstrukciju bulevara Zorana Đinđića da se uradi? Ajde da vidim samo... Čekajte, pa zašto nisu, imali su 4 godine da sve prekontrolišu? Vi se opet vraćamo u prošlost. Znači, mi govorimo o vlasti koji ni jedan objekat nije uradila u gradu. Verujte, ni jedan nov objekat za 4 godine. Izvinjavam se, uradili su šetalište za pse u Čajiru. Čak ni azil za pse nisu uradili. Nijednu... Moli vas, čekajte, pustite. Dobro. Znači, nijedna škola, nijedno obdanište, 1000 ulica smo uradili, oni 4. Znači, nijedna škola, nijedno obdanište, nijedan bulevar, znači, nijednu industrijsku zonu, nijednu fabriku nisu doveli, to se kite tuđim perjem kad je Johnson Electric u pitanju. Znači, i mi pričamo o takvoj vlasti, nijedan objekat. I vraćamo se u prošlost, mi koji smo uradili 9 novih obdaništa, oni nijedno. Ne mogu krov da poprave ni na jednom obdaništu u gradu. Ali kad su vam dosta zamerali da je bilo gradnje bez građevinskih dozvola? Evo, gradili su državni revizor, ja se opet vraćam na njega. Kom da ne verujem, on je čovjek iz Niša. Evo, utvrdio da su gradili pokrivanje arheološkog parka Medijana, radili bez dozvole. Nije tačno. Kako nije tačno? Dobro, vi možete sve da sada kažete u emisiji. Ja vam kažem da sam znao šta su pitanje, ja bi donao materijal. Ja tako s vama argumentovano na Skupštini nastupam. Molim vas, ova vlast, njeni rezultati su ravni nuli. I ja stvarno ne želim o tome da govorim, Nišu su potrebne promene, naravno, na bolje. Oni su govorili o promenama na bolje, o boljem životu, o reformama. Kažite mi, šta je reformisano u našem društvu?
Oni su upropastili sva javna preduzeća, Gorica prvi put u istoriji grada je propalo jedno javno preduzeće za vreme njihovog mandata. Molim vas, ko plaća ovaj medijski mrak u gradu? Ko plaća ove autobuse? Ko plaća ove karnevale u Nišu? Samo da vas pitam, nedavno je stiglo i u našu redakciju saopštenje u kome vašeg pokreta, da? U kome se pominje medijski mrak. A medijski mrak, genocid se radi. Molim vas, kad se u istoriji Niša, nad opozicijom genocid, po znakom navoda, kad se u istoriji Niša desilo da se na sve tri niške televizije prenosi direktan prenos sa mitinga odakle beše iz Sombora, iz Pazara, jer neko računa te minute. Mi smo dobili ponudu od jedne privatne televizije gde treba da platimo čitavo jedno bogatstvo emitovanje naših spotova. Bez malo koliko je koštala niška televizija. Molim vas, neko računa te minute na tim televizijama, koliko traju ti direktni prenosi, koliko traju spotovi, ko to plaća, ko plaća autobuse Niša ekspresa, ko plaća ovaj karneval po Nišu. Ali samo da vas pitam, u saopštenju ste naveli da su razlozi za taj, kako ste rekli, genocid nad opozicijom, najverovatnije politički i finansijski, jer je u toku konkursa dodelu sredstava iz budžeta grada, a za genocid ste optužili medije koji se finansiraju iz budžeta grada. Baš tako. Ova vlast je aktuelna, znači Srpska napredna stranka je preuzela vlast, ako ne grešim, jula 2012. godine. Međutim, izveštaji koji su objavljivani, Savet za borbu protiv korupcije, na primjer, objavio upravo 2012. godine izveštaj o pritiscima na medije, ukazao je na to da su mediji i tada bili pod kontrolom tadašnje vlasti. 2010. smo i mi pisali o tome kako javna preduzeća imaju ugovore, skrivene ugovore sa medijima preko kojih ih kontrolišu. Kako tada nije bilo mraka i da li je mogla tada opozicija, na primjer, da priča o mraku? Normalno da nije bilo mraka. Da li je bilo direktnih prenosa Skupštine? Bilo je. Kažite mi, kom je Direkcija za izgradnju grada platila? Mi ni prvomajske čestitke nismo hteli da plaćamo medijima. Ni dinara iz direkcije nije otišlo. Pa ja sam čuo gospodina Slavkovića u jednoj emisiji da grad izdvaja 60 miliona za privatne medije u Nišu. Za medije. Za medije, dobro. Da, pa privatni, nema ih više drugih. Znači, za privatne medije 60 miliona. Kad je tolika cifra bila izdvajana? Ajde da pitam o gospodine Slavkoviću, upravo što se tiče medijskog mraka. Evo sad govorimo o tome da postoji medijski mrak, a prema istraživanju Južnih vesti, grad je prethodnih godina, znači do 2012. godine, od 2007. do 2012. ukupno medijima isplatio nekih, samo govorimo samo o gradu Nišu, znači bez opština, bez javnih preduzeća, isplatio nekih 70-80 miliona dinara otprilike, dok je samo u 2015. i sad u 2016. potrošeno ili je planirano da se potroši preko 150 miliona. Otkud to da grad, kako vi kažete, zadužen do guše, poveća rebalansom budžet za informisanje sa 20 na 70 miliona u prošloj godini, a da ove godine predvidi 95 miliona za informisanje. Prvo, nije rebalans, to je osnovni, znači, ne, rebalans je prvobitno za 2014, za 2015, govorim, 20 miliona. Govorimo o budžetu za 2016, gde je predviđeno nekih, valjda, 80 miliona. 95. Ili koliko god daje, to je, znači, u startu Ali to je povećanje u odnosu, na primjer, na 2014. za 70 miliona, četiri puta. Da, rukovodili smo se instrukcijama koje smo, nemojte mi sad držati za reč, koje smo dobili od jednog državnog tela, da bi u odnosu na budžet neki procenat trebao da bude usmeren prema javnim preduzećima, odnosno medijima, pri čemu smo računali da će verovatno, kako sad više nisam u toj priči, biti verovatno veća konkurencija, javit će se mnogo portala, novina, elektronskih medija itd. i zato je ta cifra predviđena da bude. Što se tiče... Ne postoji veze možda između tog novca i činjenice su bile predizborna i izborna godina? Odgovorno tvrdim, pošto sam ja radio na budžetu, da što se tiče mene i moje konstrukcije nije bilo, sigurno. I vi poprilično znate da ja nisam baš čovek na koga može tek tako lako se... Što se tiče medijskog mraka, podsjetit ću vas jedno, da je za vreme prethodnih vlasti ukinuta TV5, TV Zona, Ne, čekajte, ne, grešite, televizija 5 i televizija Zona su ugašene obe u mandatu aktualne vlasti, posle jula 2012. Prethodnih vlasti. Ali to nisu prethodne vlasti. Ne, za naše vreme to nije urađeno, sigurno. Ugašene su novembra 2012. godine. Ta opozicija kojoj Bane pripada od 1997. godine. Čekajte, samo da se vratim. Ugašene su i televizija 5 i televizija Zona novembra 2012. godine, što je bilo u mandatu
aktuelne vlasti. I hoćete da kažete da su ta zadnja dva meseca su se stvorili uslovi da se to ugasi, jer je to bilo već formalno prestalo. Odakle, dokle, do koje tačke je došla televizija 5 za vreme te takozvane demokratske vlasti? Do prosječkog štapa i na kraju je prestala da postoje materijalno, više nije moglo. A i ostavimo to sve. Gde je radio Niš koji su oni zvali prozor u svet? 97. godine, kad su bili šetači. Jel ocenjujete vi da danas vlast ili bilo ko ima neki veći uticaj na medije nego što bi trebalo? Ja mislim da danas vlast ima taman onoliko uticaja koliko je i prethodna vlast, i prethodna, i prethodna. Pa ja znam, pre 8 godina, pa nisi mogla na Nišku televiziju da dođeš ako Bane Jovanović nije dao odobrenje. A zašto niste promenili to? Molim. Ja verujem da, da je sad potpuno slobodan. Možda se to dešava nešto kad su u pitanju kampanje. Inače, kad je normalno pre kampanje, da je apsolutno bio svako medijski taj prostor pristupačan onoliko koliko je on hteo da bude u tome. Ali ja moram opet da posetim. Nije ovo stanje u Nišu nastalo 2012. kad je Srpska napredna stranka došla. Bane pričao o otvorenim fabrikama. Posjetit ću ga. 97. godine, kad sam ja bio potpredsjednik Elektronske, u Elektronskoj je radilo 11.000 ljudi, ne dolazilo na posao, radilo u mašinskoj industriji 3.500. U momentu kad su oni završili mandat 2012. u Elektronsku više nije bio niko, a u mašinsku je bilo još nekih 1.500 ljudi. Posjetiću isto tako, što je za mene i dalje dilema. Johnson Electric nije tačno da je nastao u njihovo, ali nema veze. Posjetiću ih ovako, od tih silnih investicija koje su došle u grad, ja ne znam šta je sa budžetom. I u njihovo vreme i u naše vreme se budžet, ako se hvale da su 5.000 ljudi zaposlili, trebalo bi to značajno da se odrazi na budžet grada. Evo, on je svedok. Budžet je za njihovo vreme zadnje godine bio 7 milijardi, kod nas je 7 i nešto. A zaposlilo se 5.000 ljudi. Gde su onda pare na porez? Znači, čekajte, i vaša vlast tvrdi da se u kampanji Srpska napredna stranka navodi hiljade i hiljade novo zaposlenih. Gde je onda taj novac? Ja govorim o lokalu. Ja pitam, ja sam hteo preko Republičke poreske uprave da proverim gde su te pare. Ja znam gde su. Gde? Što nema ih nigde, jer su plate u tim preduzećima toliko niske da se ona jedva prelaze onu stopu kad se oporezuje zarada i da se ti prihodi mali. Pogledajte vi, ali ajde da neće. Ali kako da se reši taj problem? Šta vi predlažete? Evo, mi imamo rešenje. Oni su imali rešenje 14 godina, pa će ga verovatno, neće ga više nimat prilike da ga imaju, jer na kraju narod je rekao to što ste vi radili, rekao je da ste velike investicije koje ste imali u periodu 2008. 2012. Rekao je i vašem ministru i vašem šefu koji je uništio srpsko bankarstvo za 4 godine. April da vidimo šta će građani da kažu. Šta vi kažete, kako treba rešiti taj problem nezaposlenosti? Odnosno kako... Moja priča je i dalje ista. Znači, Niš je politički potpuno potonuo kad je u pitanju njegova pozicija u Republici. I za vreme naše vlasti. Isto. Iako je neko glasan i možda zato i nisam mnogo simpatičan i mojima gore, ne može Niš sam da se izbavi. Niš je izrazito industrijski grad bio. I Niš ne može, evo vidim, danas socijalisti su ukrali moju ideju, ali nema veze. Bez industrializacije Niša, vi ste mlađi čovjek pa ćete vidjeti, nema napretka Niša, jer Niš nema drugi resurs. Niš ima univerzitet, Niš ima stručne ljude, kompetentne radnike i Nišu trebaju fabrike, ali velike fabrike trebaju. Fabrika velika koja će da mala i srednja preduzeća inkorporira. I nema napretka Niša bez toga, a to ne može bez države. Vi predložite subvencije? Ja bih predložio subvencije. Ja sam rekao ministru privrede, da subvencije, ali znate za koja preduzeća? Koja dođu ne zbog jeftine radne snage u Nišu, nego zbog drugih resursa. Ali gradonačelnik je rekao da je velika prednost Niša jeftina radna snaga. Pa dobro, to je u Srbiji, to nije samo nažalost u Nišu. Plaćaju niste cene radne snage je i u Svetozarevu, odnosno Jagodini i u Kruševcu. To je nešto što je opšte poznato u Srbiji. Kako biste vi rešili? Šta ste rešili? Aj, baš me interesuje, pa evo da vidimo. Rekli ste da imate rešenje. Pa imamo rešenje one firme koje su dobile subvenciju od države i isplaćuju lične dohodke ili zarade po 20.000 dinara. Pa to je vaša. Plaćit će porez države. Pa tvorevina tvog šefa. Nije. I sijepe. Ali ta preduzeća su došla u Niš u vreme dok ste bili na vlasti, dobila subvencije. I sada dobijaju duplo veće subvencije. A kritikovali su to. Kao što su mene kritikovali. Ne dobijaju duplo veće. Za behatom ploče, pa evo to rade. Za kružne tokove, pa je... Da li su plate tih ljudi koji su se zaposlili 2013. 14. bile, odnosno, pardon, u prethodnom mandatu, kada su fabrike otvorene, da li su plate bile veće? Pa
Mislim da su u Juri bile plate, ako profesor u osnovnoj školi ima 38.000 platu u Juri, znam da imaju po 35.000 platu ljudi. Znači, problem je malih plata uopšte u Srbiji i još su smanjene pod ovom vlašću, ne samo plate i penzije. Mi smo povećavali plate i penzije i zdravstvo i školstvo. Ajde da se vratimo problemu niškom o kome čovjek priča, ne prelazi to. Ja pričam o tome. Ajde da vidimo šta je problem. Rešenje nezaposlenosti je, građani treba nama da veruju koji smo otvarali već industrijske zone i dovodili fabrike. Evo, mi ćemo biti na vlasti. Neće valjda njima koji nisu otvorili ni jedno novo radno mesto, ni jednu fabriku, ni jednu kapitalnu investiciju. Mora nama da veruju. Evo, mi ćemo biti na vlasti i preuzet ćemo rešenja koje on nudi. Samo da se čujemo. Znači, ja sam uradio 1000 ulica, valjda će meni više da veruju nego njima što su uradili 4. Znači, zato kažem, otvorit ćemo još 3 industrijske zone. Tačno znamo da je Ivana Milutinovića, Vinogradarski institut, između Loznog Kalema i naselja Nikola Tesla, infrastrukturno ih opremiti i tu ćemo zapošljavati i dovoditi fabrike. I to je dalo rezultate, molim vas. Ali kako to dovoditi, šta znači? Dovoditi, stimulisati da dođu, pa to te subvencije daju sve zemlje u okruženju. I Rumunija, i Bugarska, i Slovačka, ja ne vidim, i Makedonija, i to je trka sada da obezbediš investitor. Žestoke kritike su bile na račun vlasti koje su davale subvencije i dalje daju stranim investitorima. Šta je sa domaćim investitorima? Zašto ne, dali smo mi 17 firmi domaćih je dobilo, evo pitajte u Nišu Većnike ove koji su prebegli. Kad se sabere koliko para? 17 Niš auto, da ne nabrajam, lekara Niška. Ali mogu te, ovo što kaže sad gospodin Slavković, ali može to što su dobili domaći investitori da se uporedi sa onim što su dobili strani? Naravno da ne može, jer Benetton je dao garanciju za 20 miliona evra. 10 miliona evra koliko je dobio subvencije, dao garanciju banki. Koja može naša firma danas da da garanciju banki? Tome je suština. Jel Dajtek propao ovde u Nišu? Jel Niš, zahvaljujući bankarskim garancijama, gradu ostala hala, ostalo zemljište i plus plaćena bankarska garancija? Pa u tome je razlika, ljudi ne razumiju. Koja privatna firma danas kod nas u Nišu može da zaposli 2000 ljudi odjedno? I da da za to bankarsku garanciju za subvencije koje će dobiti? Zato privatne firme niške, ali mi ćemo se zalagati i da male i srednje preduzeće dobijaju subvencije. Ja ne znam ko je to zabranio. Bilo je i ranije, rekao sam iz Niša, proverite kod privredne komore, 17 firmi iz Niša privatnih je manjih i srednjih preduzeća dobili. Nabrojao sam. Mislim da je to dovoljno? Nije dovoljno, toliko se javilo. Toliko se javilo. Zato što su postavljeni visoki kriterijumi, naravno, naše domaće firme ne mogu da dostignu. A zato treba neko da ima osjećaj da je to domaća firma, on ne može da konkuriše velikoj TV kući. I onda ga postavite ista pravila za njega i za kuću, naravno da će izgubiti utakmicu. Vi spustite kriterijumi, imate 200 poslanika, možete sve da promenite u zemlji. I himnu, i zastavu, i sve možete. I da priznate Kosovo. Znači, imate 200 poslanika, imate apsolutnu vlast u Nišu, 4 godine ste na vlasti, mogli ste sve da provera. Vi se služite manipulacijama, kameni i temeljci, molim vas, vi obećavate radna mesta do 2020. godine. Pa to su trikovi, molim vas. Obećavate novi Niš 2021. kao Beograd na vodi. Obećavate... Ali čekite, novi Niš je krenuo da se gradi u vreme kada ste bili na vlasti. Pa jeste, ali... 2012. je potpisan ugovor. Nema veze. Ušli smo u to, ali nikad nije... Oni su pomerili rok na 6 godina. Evo, čuli ste pre emisije da su danas doneli aneks na gradskom veću da se produžava. Samo da završim, molim vas. Da do 2021. godine su pomerili rok. Izašli investitoru u susret. Molim vas, je li obeća ministarka da će se izmestiti pruga do kraja godine? Sad u kampanji, pre neki dan. Kako da, kad gospodin Slavković zna da ne imovinski odnosi na trasi nisu rešeni? Pa nemojte s tim manipulacija, mole vas. Dalje, ambulante. Jednu ambulantu otvore, drugu zatvore. Eno, Milki Protić, zatvorili ambulantu, izneli opremu, tu istu opremu preneli u Čoko gde su otvorili ambulantu. To su sve trikovi. Terene već, otvorene terene, izgrađene samo pred svlače i kobajagi ih otvaraju. Onda, evo, ovdje imam ulice. Kritikovali su me za ulice, za kružni tok. Evo, odite u Hajduk, Veljkovu, rade kružni tok. Odite ispred opštine, postavljaju behatone. Sklanjaju potpuno zdrav asfalt, stavljaju behaton ploče. Ja sam kritikovan bio zbog toga da to radim. A mi ceo grad pod behatonom, po ploču smo i ponosan sam na to. Znači, sve isto rade, govorimo o subvencijama i ovo, ali rezultati u odnosu na naše su nula. Rekao sam šta smo uradili za grad. Stadion smo radili. Ko radi danas na Balkanu stadion? Mi smo radili stadion. Renovirali halu. 9 bulevara novih. Oni 4 ulice uradili. Imate vi nešto ispred sebe, vidim da je... Pa ja imam jedan mali problem da rešim. Evo, recimo, Bane Jovanović, koji tako priča da je veliki patriota, je zloupotrebljavao službeni prostor u kome je njegove bivše stranke, ovo je treća,
Ostavio gradu dug 727.000 kiriju i 52.000 na struju. Pa ga molim da to organizuje i da plati, da ne bi gradski budžet trpeo. Uz to je vodio sudski spor da nam ospori da uđemo u prostor, a onda smo pre tri dana saznali da su izašli iz prostora, ostavili otvorena vrata i tako ostavili gradu. Eto, to je mali problemčić koji ti možeš da rešiš, recimo, i da onda imaš kredit, da pričaš kako si ti veliki lokal patriota. Zašto to ne prijavite državnim organima? Pa neki ispit. Prijavili i vi ste vodili spor. Samo malo, polako. Odbornička grupa. A što ćemo? URSA koja je postojala, samo da završim. Evo, vi ste rekli argument, ja ću da kažem. Odbornička grupa, URSA, 4 godine nije primila ni jedan dinar iz budžeta grada. Po 50.000 imamo mesečno na 11 odbornika koje smo legalno osvojili na skupštini. Dinar jedan gradonačelnik nije dao. 2 put veću cifru, 1,5 milijuna dinara imamo u budžetu, dinar jedan gradonačelnik nije prebacio odborničkoj grupi. I eto, zato su se javili dugovi. Sad lepo može 1,5 milijuna dinara da plati ove dugove. To nije tako, ti nemaš odborničku grupu. Kako ne, imam 3 člana. 3 člana imaš. I vi znate da imam odborničku grupu. Članima. Dakle, pa 3 člana, Zoran Pešić, Jovanović, Branislav i Nadica. I samo se vratimo, ovo je sitna stvar koju ti može da ne bi bilo. A vodio si sudski spor, postavljen bio staratelj. Centralu ste tužili u Beogradu. Nije tačno, nego ste vi postavili nekog staratelja da dođe tamo. Pa vi imate staratelja. Dobro. Staratelje vam šalju svakog meseca da vas miri ovde. Nego, dobro. Nemojte, i vi da pričate o staratelju. Zato što su došli oni tvoji koji su, pa zato smo imali staratelja. Uzeli ste lokal grada u centru. Ali nema veze. Dakle, ovako, znači, stadion ste napravili, koji do današnjeg dana ne može. Kad je došla komisija, rekla je da će da ga zatvori, jer je urađen van svih standarda. Samo, evo, gospodin može da dođe, prva kiša kad padne, i da ode u bilu koju prostoriju da vidi. Da vidi da je to urađeno vas svih stadiona, jer navodno treba se uradi krov, pa zato izolacija nije rađena, kad padne kiša od prve one tribine gore do posljednjeg prostora. Pa uhapsite nekog. Ko je to radio nekvalitetu? Nekog uhapsite, ma ljudi. I trebalo je. Pa u redu, ajde. Meni je žao što mene gradonačelnik Perišić nije pošto uvažio u početku. Ja mislim da je hapšenje svih vas koje je bilo samo simultanka i samo da bi se zabašurile neke stvari i to ide na greh tužilaštvu i SUP-u, a da suštinske stvari nisu rađene u grad da se ispita. Kako je moguće da u jednoj sportskoj hali na rekonstrukciju potrošite 2 put više para nego Zrenjanin i Kraljevo da uradi nove sale? Podnesite izveštaj građanima šta ste uradili, pustite te fraze koliko je ko potrošio, obavestite policiju, jeste pohapsili ljude, jesu ti ljudi koji su pohapsili, čekaj molim, pa pretili ste mi preko Facebooka da ću biti uhapšen. Ne, ja samo mislim. Imam i taj dokaz, samo malo. Jeste uhapsili ljude, 4 sa mnom bili u zatvoru, svi su ostali na istim funkcijama, i direktor direkcije, i načelnik uprave jedni, načelnik uprave drugi, zamjenik direktora direkcije, svu 4 su, zašto kriminalce, ako jesu, ako verujete u kriminal, zašto ste ih ostavili da vode grad? I svi su napravili grehove, vezane za direkciju. Ma ne. Svi. Svi vezane za direkciju. Zašto su i dalje na tim funkcijama? Zašto su? Ajde. Ja priznajem da je to grehove vlasti i da je to trebalo. Niko ko je bio u pritvoru onda nije trebao, iako nije postao zakonski osnov, nije trebao se vratiti. To je bio moj stav. Ja, naravno, ne mogu ja da svoj stav nametnem kao pravilo, ali mislim da je trebalo to. Kada smo najavili ovaj duel, građani su pitali kako se vi izjašnjavate što se tiče zanimanja, odnosno gde vi trenutno radite? Po direkciji za zdravlje. Na kojoj poziciji? Šta ste vi? Stručni saradnik, referent. Najniže radno mesto, nemam ni kompjuter, nemam, ja sve to trpim. Kako se vi predstavljate? Šta ste, ako izuzmemo... Ja sam diplomirani pravnik, ne znam kako. Ja sam diplomirani pravnik, zamjenik gradonačelnika Niša i to je sve. Ne mogu drugačije se predstaviti, javnost toliko zna dobro da ne bi smeo, pa i nema potrebe da se... Čime ćete se baviti ako ne budete bili? Ja sam čvrsto rešio da je izborom nove skupštine, nadam se da će to biti juna meseca, će se staviti tačka na moj politički aranžman. Ovih nepune 4 godine sam se trudio zaista da dam sebe, jer nisam imao nijedan drugi motiv sem da ovom gradu u kome sam stvorio sve, jer sam u njemu došao bez ništa, vratim jedan delić koliko sam uspeo u tome. Ne znam, ali znam da sam imao najpošteniju nameru u tome da sam vrlo često bio u sukobu i sa svojom strankom i sa svojim najbližim saradnicima, ali ja sam... Gde ćete nakon što se završi? Ja, meni treba još 5-6 meseci, idem posle u penziju. Da li ću nešto još raditi ili ću negdje u nekoj firmi biti do juna meseca sledeće godine kad stičem uslov za penziju. Isto ćete moći privatnu firmu neku da vodite? Ne, neću da vodim privatnu firmu, ne želim više da se dosta je, 65 godina mislim da sam se potrošio, ali verujte mi, Bane je bio u tom poslu, on to zna, sad pričam ovo. Nikad nisam teži posao radio.
Dobro, samo se izvinjam da razjasnimo, kažete da ćete biti u nekoj firmi još tih nekoliko mjeseci. Na što ste mislili? Ja mislim da ću se kod nekog drugara ću se prijaviti čisto da za penzijski staž ili ću naći neku formu, jer počinjati biznis neki za 5-6 mjeseci, jer ja 26. juna sljedeće godine ispunjavam uslov da idem u penziju i s nestrpljenjem očekujem taj dan da završim priču. Mislim da ono što sam mogao da uradim, što sam pokušao da uradim, mislim da sam radio puno. Žao mi je što nismo bili neka kompaktnija, jača ekipa. Ali samo da vas pitam, vi ste, često navodite kako ste privrednik i kako iz toga crpite ogromno iskustva da biste vodili veliki sistem. Međutim, po vašoj biografiji vi ste uglavnom radili, veći deo svog radnog veka ste proveli u državnim firmama ili u društvenim. Bili ste rukovodilac u centru onih dečije kuhinje Pčelice, u studentskom centru, da. U Nišu ste bili, u restoranu elektronske industrije, EI Holdingu. I šta je sad problem tu? Je li to ovaj budžet i zarađivanje iz budžeta ili... Ne, sam se pitao što se tiče, bili ste i u dva preduzeća privatna, najmanje dva, ono što znamo. To su MGF Promo i Blok Signal, čiji ste bili i vlasnik. Nisam, vlasnik sam posle postao bez kapitala, to je neka druga priča, ali je... Htio sam pitan zbog toga što, evo, proverili smo prosto poslovanje, MGF Promo je trenutno u dugu, blokirani račun zadnje 3 godine, 970 miliona dinara, Blok Signal je u stečaju. Blok Signal je završen stečaj, otišao je u bankrot, to je nešto što sam ja namerno napravio. A što se tiče MGF Promo... Kako ste svoju firmu namjerno... Nije moja firma. Ona je otišla Blok Signal kao vlasnik centra za reciklažu. Ali vi ste bili direktor i vlasnik ste bili jedno vreme. Ne, to je posle. To je posle i da se ne upušta. Posle čega? Posle inicijative za stečaj. Ja sam postao vlasnik Blok Signala, ali bez imovine, samo imena. A zašto ste to uradili ako... Zato što sam imao nameru da sačuvam to ime koje 60 godina postoji u Nišu. Ali onog trenutka kad smo zaključili posao, a kad smo već na tom terenu, ajde da objasnim jedan put, pošto je Banet to vrlo interesantna tema, dakle, mi smo imali ugovor sa Rusima za isporuku 3 miliona kontenera u Rusiju. A onda su oni počeli da formiraju, ja sam sazvao radnike i rekao sam, hoćemo li da idemo u stečaj ili da radimo ozbiljan posao, kad sam postao zamjenik gradonačelnika i kad sam preneo funkciju na nekog tamo momka. Oni su svi rekli da ćemo da radimo u redu. Prva isporuka kada je bila, bila falš. Roba. Druga isporuka ponovo bila falš roba. Umeđu vremenu su gospoda sindikalci počeli da dolaze u 7. juli da rade konsultacije s političarima. I onda sam joj rekao, onda više neće, onda ćemo da prestanemo s Rusima. Taj ugovor, prestanak rada sa Rusima značio je bankrot za Blok Signal. I kad je to krenuto, onda smo mi imovinu preneli u centar za reciklažu, pošto je on bio većinski vlasnik. A onda su ovi vlasnik centra za reciklažu, to je jedan momak iz Zagreba rekao, ako ti hoćeš da sačuvaš Blok Signal, ja sam stvarno verovao, pošto je to firma koja 60 godina radi, da je to imalo smisla, i onda smo mi registrovali Blok Signal na moje ime bez kapitala, odnosno bio je kapital, mislim da je tad bilo 10.000. I to i danas stoji s tim što nije na moje ime, pošto po zakonu o Agenciji za borbu protiv korupcije ja ne mogu da budem direktor u privatnoj firmi, ali recimo da sam direktor u državnoj firmi mogu da budem, zato sam se ja loptao sa agencijom za borbu protiv korupcije. Ako si u državnoj firmi, ti si pošten, pa možda budeš, a ako si u privatnoj, ne možda budeš, ali to nije bitno. Tako da je Blok Signal otišao u bankrot, taj deo se završio, on sad postoji samo kao ime, bez kapitala, ali neće biti aktiviran, nemam više snage, umorio sam se mnogo i... Ako bude neko imao volje da nastavi sa tim imenom, to je veliki kapital da Blok Signal ima svoje ime. I to je prava istina o Blok Signalu. Ništa, za kraj samo, pošto smo poprilično probili termin. Vidim da ovde stoji Frulica, je li to... Evo, Frulica, ja ću da kažem, znate kako, ja sam ovo dobio od mog druga Baneta. Čekaj da kažem nešto, posle vaše dirljive priče i tužne priče koju smo slušali o vlasniku... Pošto na poklone se uvek odgovara poklonom, meni je Bane dao poklon koji razume, pošto ja tradicionalista i ja njemu želim da uručim poklon kakve on voli, ja pretpostavljam da ovo voli takav poklon. Ja smemo da znamo šta je ovo. Pa ako će on da otvori, ja sam pokazao frulu svima i... Ne odgovaram. Ja sam vama doneo nargilu, pušenje je opasno, želim da poklonim gospodinu Slavkoviću, da pošto odlazi u penziju da... Ja nisam sklon kad tome, prema tome to ćeš morati... Nastavi da puši, ali iz nargile, ja njemu dobro mislim, mnogo je zdravije ovako, iako je pušenje opasno po zdravlje, ali evo ja sam uspremio još jedan poklon da se peštarskim ovim
proplancima i brdašcima šeta i da puši iz nargile, to mu od srca poklanjam jer je to dobro za zdravlje i da ne koristi da cigarete, jer je imao stvarno posle ove tužne priče o vlasniku Blok signala za jedan kontejner i vidite promo dugo je 1 milijardu gde je on bio direktor za investicije ja ili Ideal Company takođe koji je gradio tržni centar Srbije. Tu su moje patnje i muke. Zato što sam ja udario po korupciji i kriminalu u gradu i sa skupštinske govornice. Da nije bilo tebe i Mire Pešić i Ogrizovića, Srbija bi danas bila urađena. Čekajte, ali Srbija je Ideal Company, a promo vidite ovo koliko je, pročitali ste koliko je dužan, 970 miliona, druga firma, isto gazda. Daj mi taj poklon ako se ne kukoniriš, a ti primi mi pogledali mene, ja mislim da treba srpske... Ja samo želim da kažem to, da malo ozbiljimo priču, želim da kažem da sa respektom trebate da gledate na ljude koji su radili 6 mostova u ovom gradu. Vi ne možete jedan, kao što ste čuli... Ne, plus on, u Vlasu. Nema veze, ali ih ima 6, ostavio sam iza sebe. I treba to sa poštovanjem da gledate, za razliku od vas koji ste radili šetalište za pse za 4 godine. I ostavili ste 400.000 da zaposlimo radnika. Molim vas, mi ćemo da radimo, evo, samo kao, mi ćemo da radimo obdanište, nećemo da otvaramo policijske stanice, i vi ste o tome govorili, ili stanice komunalne policije koje ne rade. Mi ćemo da radimo u tim istim prostorima, ali i obdaništa. Nastavit ćemo i dalje da radimo bulevare kao ozbiljni ljudi koji su se udružili da sklone ovu neuspešnu vlast, ljudi koji imaju rezultate, Niš moj grad broj 3, to je koalicija, to je realna alternativa. Evo 24. uveče u 23 sata predlažemo da dođemo na zbica tu i da vidimo ko će u narednih periodu da gradi Niš. Ništa, ajde ovako, mi ćemo da se beremo sad van kamera da vidimo ko je šta uradio, a 24. aprila kad se budu sabrali glasovi da pričamo ovde, ja i Bane, da vidimo ko će da gradi Niš. Dobro, hvala što ste bili gosti. Narodni sud je najbolji, pa ko bude imao šta. Hvala što ste bili gosti. Daj mi poklon, molim te, nemoj posle ti da ga uzmeš, jer hoćeš ti da se pokažeš. I molim te, primi poklon od mene, mislim da je to vredno. Ti meni frulicu, ja tebi... Ne, hvala što ste bili uz Južnovist. Ja mislim da ti voliš. Moje ime je Predrag Blagojević. To je to. Ti je ovo, to lepe papir, ti mi to ne odmah. Ne, ne. Da mi pokloniš. Ne, ne. Vidi ga, Peđa, evo, sljedeći, daj mi poklon. Ti dan.